U opštini Mladenovac radi se na poboljšanju kvaliteta vodosnabdevanja, ali i širenju vodovodne mreže. U mesnoj zajednici Šepšin, gde se gradi rezervoar, radove je obišao predsednik opštine Mladenovac Vladan Glišić. Posle nekoliko decenija uspeli smo da izgradnjom rezervoara na poslednjoj visinskoj zoni završimo projekat koji, kao što sam rekao, nekoliko decenija već traje. Izgradnjom ovog rezervoara zapremine oko 30 metara kubnih. Ovaj deo stanovništva će, nekih 30 domaćinstava će dobiti mogućnost da dobije vodu i da bude izgrađena nova vodovodna mreža. U mesnoj zajednici je iskupan bunar koji će poboljšati snabdevanje. Investitor je Direkcija za izgradnju grada Beograda. Čim bude opremljen bunar, steći će se uslovi da se, a to će biti u narednih 30 do 45 dana, steći će se uslovi da se ovaj rezervoar priključi u sistem. Nakon priključenja, meštani iz mesne zajednice Šepšin imaće daleko bolje vodosnabdevanje, rekao je prvi čovek opštine Mladenovac.